doktorka Katarina Raketa. Anestezija, specijalist anestezije, reanimacije i intenzivne medicine koja je ujedno i porodični, odnosno terapeut porodičnih konstelacija tradicionalne medicine. Doktorka, dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našla i tebe i tvoje gledalce. Hvala. Evo, ja sam već u predstavljanju izgovorila dosta poznatih, ali i onih manje poznatih reči. Ali svakako da svaka od njih vas opisuje u onom profesionalnom smislu. Moram da vas pitam, vaše dve profesije nekako se savršeno prepliću jedna sa drugom, ali ono što bih vas prvo pitala jeste koja je prva, a koja je druga. Ali ne mislim po radnom stažu, već koju sada trenutno vi stavljate na prvo mesto onako intimno? Nezgodno pitanje od početka. Pa prvo, hvala ti za ovo pitanje, zato što sam i sama dugo držala ta dva dela sebe i svoje profesije i svog opredeljenja uopšte na dva različita mesta. Tako je nekako krenulo da hronološki sam prvo bila anestezijolog, a onda slučajno, sasvim slučajno, dođem na seminar porodičnih konstelacija. I toliko mi je to sve bilo strano i nepoznato, toliko nepoznato mom referentnom sistemu. Čak sam bila i ono kao šta je ovo, kakva je ovo glupost, što je jedan od načina kako opisujemo ono što mi ne umemo da objasnimo. Da sam sledećeg meseca otišla na edukaciju samo da bih saznala šta je to i kako je to moguće. I naravno, kada sam krenula sa edukacijom, onda sam se sve više i više povezivala sa tim i nekako sam ta dva dela i sebe i svog života držala odvojeno. Ovde je rad sa klijentima, ovde je sa pacijentima, dok mi nije opet namešteno, slučajno ili ti slučajno, tako je, da je bilo neophodno na klinici u kojoj sam tad radila da primenim oba znanja u interesu pacijenta koji je stvarno krvario i gde na sve uobičajene medicinske procedure više nismo imali rešenje. I to je bila jedna baš i anegdota, ili mene tadašnji vlasnik je rekao, ajde sad ono u tvoju bau-bau medicinu, evo ti sad primeni, da vidimo kad čovjek krvari. Bau-bau. I ja sam zapravo tako dobila jednu sjajnu priliku da u jednom esnafu koja je prilično zatvorena, jeste naš esnaf medicinski solidno zatvoren, za sve što nije by the book u ovom trenutku, pokušam da primenim i na sreću nas i pre svega našeg pacijenta to uspešno uradim. I tad sam shvatila da to ne mogu da držim odvojeno, da sam to ja i da to jedino može da bude tako zajedno na jednom mestu dobra stvar. Inače je Platon još rekao, šteta što postoje doktori za dušu i doktori za telo, to dvoje je nedeljivo. Da. Ali pošto ništa nije slučajno, zamolit ću vas da pogledate u našu žutu tablu kako smo mi ovu temu nazvali, a to je doktorka za dušu i telo. Vau! Tako da, hvala. Sad kad smo raščistili nekako na početku šta je to čime se vi bavite i kako ste u stvari došli do te ideje, neću vas pitati zašto ste se odlučili za medicinu, ali bih vas pitala zašto baš anestezija. I anestezija nije bila namera. Opet je Luča radila, opet je taj Lučanoša radio. Ja sam arhetipski satkana od predaka koji su, kako bih rekla, imali jednu ratničku istoriju i u meni je u mirnodopskim uslovima duh predaka radio, kao i u drugim ljudima, na način da biramo profesije gde može da se manifestuje taj deo nas. I elem, da skratim priču, ja sam želela hirurgiju. Dobro. Da ja mogu tu da nastavim, da sečem i tako dalje. Naravno, ja u to vreme ne znam jer to sve te nesvesno vodi. Potpuno neverovatnom igrom slučaja. Znači, ja sam čak i dobila rešenje o specijalizaciji, sve nazdravili, čestitali, sve došla kući i tek dan kasnije otvorila i videla da unutra piše anestezija. Mnogo godina kasnije ja shvatam da je to bio blagoslov i da za razliku od mojih predaka ja imam prilike da ponovo ubijem, jer ja kad dam u venu, oduzmemo, svaki anestezijolog, jel, oduzme sve vitalne, znači oduzmete moć da diše, oduzme se refleksi i tako dalje. I ako ne uradim niz radnji, nažalost, pacijent ne može da preživi te uslove, ali za razliku od te moje arhetipske karakterologije, imam blagoslov i da ih probudim. I ne samo to, anestezijolog je i intenzivista, znači i reanimatolog. Znači, na direktnom smo mestu smrti, mi jedno preko puta drugog i zaista imamo
veliku čast i privilegiju, iako smo onako u senci doktori, praktično smo mi u službi nekog višeg cilja, da eto, ponekad i uspemo da se izborimo sa tom kraljicom ili kraljicom života koja se zove i smrt. Da, ali pored toga da je vaš zadatak, vaš posao, da pacijenta uspavate, naravno nakon toga i probudite, vama pripada još jedna čast, a to je reanimacija pacijenta, odnosno vraćanje u život. Tako je. Stoga moram da vas pitam, da li je rad, duhovni rad u polju porodičnih konstelacija, iako jeste, kako povezan sa anestezijom? Apsolutno je povezan, ili pre svega i jedan i drugi posao ili način sagledavanja ili način ravan sa koga radim nesvesno. I anestezija, i intenzivna nega, i reanimacija, znači pacijenti kojima je potrebna ta neposredna kardiopulmonarna reanimacija, nalaze se u nesvesnom ili besvesnom stanju. Isto tako, porodične konstelacije rade sa nivoa nesvesnog. Bert Hellinger, koji je rodonačelnik te metode, je isto jedan istraživač vrlo, vrlo širokog spektra obrazovanja i napravio kompilaciju ranijih, starih nekih znanja, tradicija, novih njegovih spoznaja i krajem prošlog veka uobličio u terapijski metod koji se zove porodične konstelacije, ali ono što je suština njihova, upravo, evo vidite kako ni slučajno ne počinjem ovu priču da pominjem i sopstveni arhetip, znači ne razmatramo pojedinca kao individu, kao samoniklog, nego kao sistem. Znači ja sad kad pogledam tebe i za tebe moram da vidim tvoje roditelje, njihove roditelje, njihove roditelje i tako redom sve ono što danas čini tebe to što ti jesi ovako lepa, slatka, nasmejana od ranog jutra, jel? Ali opet sa nivoa nesvesnog. Dobro. Opet sa nivoa nesvesnog. Zato je metoda vrlo specifična i daje u odnosu na razne druge psihoterapijske metode mnogo, mnogo veći komad kolača zahvata u putu da se dođe do pravog uzroka onoga što danas nas, na primjer, remeti u životu. Ali isto tako, sad opet moram da se vratim na medicinu, jer to mi je nekako neraskidivo, isto tako i sve naše bolesti, bolesti koje alopatska današnja medicina poznaje, su praktično uzrok, im se nalazi mnogo, mnogo dublje u jednoj drugoj sferi, zapravo u nekoliko drugih sfera, i tek ako ne reagujemo na prvu, drugu, treću, četvrtu, onda se spusti i na fizičko telo. Tako da bi bili uspešni i u lečenju fizičkih manifestacija bolesti, mi zapravo ovo sad odemo, tableticu popijemo i tako, malo samo pospemo pepeo ili onaj, ali pravi izvor, vatricu dole nismo ugasili. Jasno. U pripremi za ovaj razgovor moram odmah da priznam da je bilo jako teško odvojiti neka pitanja. Mnogo mi je teže da vodim razgovor sa ljudima koje poznajem nego sa onima koje ne poznajem. Našla sam podatak da vas je dugo u vašem radu kao anestezijologa trigerovalo zašto su neke sudbine u stvari takve kakve jesu. Naprimjer, rutinska operacija, mlad čovek premine. Stariji čovek, višestruke povrede, pridružene bolesti, možda neki maligniteti, komplikacije, preživi. Tako je. Tako je i sad kao proizvod tih dugo godina natrpavanih iskustava je čak nastala jedna knjiga pre tri, možda sad već i četiri godine koju sam izdala kako sam prvi put ubila čoveka. Da, vrlo je teško. Hvala. Vrlo je bilo interesantno. Prvo kao mlad doktor ti pun si znanja, bar sam ja bila taj tip kao sad sam ja došla tu da spasem ceo svet, to je moja misija, moj zadatak, zavrneš rukave i sad kao ideš. I onda prosto se dešava, ne tako ni često, da sve ide mimo knjiga. Ovde sad kaže veliki procenat, neko ima sepsu, slomio se u saobraćajki, ima godina, pridružene te ili te konkomitentne bolesti i tako i preživi. Dođe stvarno mlad, na izgled zdrav čovek, neka banalna stvar sa stanovišta alopatske medicine ovde. Ja sam to jako teško doživljavala, jer sam nekako to doživljavala kao neki lični poraz. Ne samo mojih pacijenata, nego uopšte i ne moj, nego u ime medicine, kao tadašnje, kako sam ja tad medicinu shvatila. Kada sam počela se bavim konstelacijama, sam konačno uočila da postoji nešto što se zove sudbina, razumete me. E sad, naravno,
To je sad široka filozofija, malo je jedna emisija za to, sudbina i u koju ćete bolnicu doći i kog ćete doktora zateći. I sve je deo nekog šireg prospekta, ali sam naučila konačno da prihvatam i... Znaš, kad su Hrista razapeli na krst, apostoli su sedeli, gledali, nisu ga skinuli sa njega, su znali da je to sve za neko više dobro. Tako da i ovo što se dešava pacijentima sam naučila, dam sve od sebe, znači data je mogućnost, svako od nas da sve od sebe, bude najbolja verzija sebe u tom trenutku što ume, a šta će se u krajnje tačke desiti, stvarno je deo nekog šireg prospekta o kome ne možemo da znamo sve baš unapred. Dobro, baš unapred, da. Ali da li ste se nekada sretali sa nekim fenomenima za koje i današnja medicina nema objašnjenja? Da, u polju, naravno. Ili van polja? Naravno da da. Naravno da da. Čak sam na jednom kongresu psihologa, svetski kongres psihologa je bio kod nas, ja se više sad i ne sećam pre koliko, jedno 7-8 godina, imala i rad koji se zove Duša pamti ili recimo drugi konstelacija duše tokom opšte anestezije. Imali smo, na primjer, svaki će vam anestezijolog reći da ima pacijente u karijeri koji ima naravno veliki broj operacija i anestezije iza sebe, da vam pacijenti pripričavaju delove svojih iskustava tokom operacije. Ne osjećaju bol ništa, ali pričaju. Evo, ja ću vam sad reći. Ja sam prvi put kada sam bila u totalnoj anesteziji, s obzirom da vi to dobro znate, nisam smela da jedem ništa noć pre toga, ali ni dan. I ja sam sanjala da se udajem i da jedem pečenje i da sa praseta skidam repić. Ja sam to proživela. Dakle, ja sam bila tu prisutna, meni, ja sam celu tu priču proživala i tek onda kad su me probudili, shvatila sam da od toga nema ništa. A to je stvarno... Nadam se da je brzo posle toga i bilo nešto, bar repić. Ali nisam mislila na taj slučaj, nego bukvalno pacijenti koji su u dubokoj anesteziji, mi sad imamo parametre po kojima procenjujemo nivo anestezije, naravno, ti pričaju dešavanje iz operacione sale, ponavljaju rečenice koje smo mi izgovorili. I mi smo tu tumačili kao plitka anestezija, čuje, možda taj deo senzorima nije anesteziran, da tako kažem. Međutim, onda je bilo pacijenata koji ti daju slike. Sliku od ozgo, onda ste vi ruku moju, pa je onda ne znam šta i tako dalje. I mene to uvek fasciniralo kako je to moguće. I onda sam razne istraživanje, ja stvarno moram ponovo da se zahvalim mom tadašnjim poslodavcima, to je klinika Colić, dva brata Colić, koji su imali dovoljno sluha da mi dozvole da tu na tom mestu gde sam tada radila praktično propratim pacijente i na jedan drugi način da vidim kako je to moguće, šta i onda sam našla neke načine i o tome kasnije pisala. Još esnaf naš nije bar. Neuronaučici širom sveta ima dosta publikovanih radova na tu temu, bukvalno šta se dešava sa dušom tokom opšte anestezije. Vidite, kad kažemo duša, evo u našem govornom području, a inače to teren gde onako zvuči te malo mistično ili malo ezoterično ili kao, ma da, ova priča gluposti čim pominje dušu. Samo da sam rekla psiha, to je grčka reč za dušu, jer sve što je psiha, psihijatrija, sve pije vodu. Dušu nekako na ovom terenu priznajemo samo kad naručujemo pesmu za dušu u kafani. Da, ili svako obučemo sašerano za svoju dušu. Ali mislim da je to neka budućnost, znaš, da se upravo put duša, šta je to što te determinisalo, dovelo tu, gde si izdao svoju dušu, koje su tu iskustva zbog koje je tvoja duša došla u materiju da preživi danas, koliko smo pozvani da ta iskustva propratimo, da shvatimo i tako dalje i tako. Velika i dugačka priča na temu duše. U svakom slučaju, to je tema kojom ja zaista volim da se bavim i privatno, a trudim se da i ovde nađemo koji minut u terminima da razgovaramo o duši. I ja ti se divim samo ovo da ti kažem što tako mlada, jer to je prava stvar, što tako mlada ti si jedna od tih lučonoša, zaista što tako mlada već otkrivaš te okeane duše i to je pravi put i onako bolje sutra u ovoj tehnokratiji, otuđenju od svega što je duša. Za to opet mogu da se zahvalim i dramskom studiju MAB, ali o tome i možda nekom drugom priliku. Vi ste napisali knjigu, to ste i sami pomenuli, ja sam to svakako htela da pomenem, koja nosi veoma interesantan naziv. Knjiga se zove Kako sam prvi put ubila čoveka. Da li je pisanje vaša ljubav ili je to prosto bio neki logičan sled događaja? O, kakva su tvoja pitanja, slatka.
Taman da odgovorim i onda kao, vidi šta ona mene pita. Pa znaš kako, ljubav, ja nekako se zaista trudim da živim ljubav i da sve što radim, radim sa mnogo strasti. I ta knjiga je sva ona ljubav i strast koja je bila sabijena u meni dok sam radila u urgentnom centru, koju nisam mogla da manifestujem jer sam bila na nekom višem zadatku. Šta to znači? Da sam ja tad se prepuštala ovome što danas sebi dozvoljavam, da osjećam sve, da sam mnogo strasti pristupam svemu, kada mi dođe pacijent, ja bih legla pored njega i plakala sa njim nad teškom sudbinom koja ga je zadesila. Ali svakako taj moj odnos prema čoveku je postojao i tada, samo prepokriven velom uloge koju treba da izvršim u tom trenutku. Mnogo godina kasnije i ja sam radila na sebi, razvijela se, razvijela i razvijela upravo sve ono što su bile zapravo moje senke koje sam ja tad mislila, to su mi super delovi mog života kad ja topom na komarca, bam, bam, bam. Posle sam shvatila koliko sam štete i sebi i svoje okolini na taj način nosila i stvarno tesala taj moj agresivni ratnički duh mojih predaka u meni, da bih onda u jednom trenutku kad sam počela da pišem kao neke priče iz života, pomalo, pomalo, malo, pomalo, i onda sam došla do jednih blindiranih bukvalno vrata na kome je pisalo urgentni centar. I bilo je sad, Katarina, hoćeš li? I onda kako sve u životu nekako idem prsima, tako sam i ta vrata otvorila i te priče su pisane jedna za drugom. U prvom delu knjige su priče pisane o svim onim dragim, divnim pacijentima, ljudima. Ne mogu više da kažem ni pacijenti, nego svim onim dragim ljudima koji su imali sa mnom isprepletanu sudbinu da se sretnemo u ustanovi zvanoj Urgentni centar, kojima sudbina tad nije bila namenila da prežive. I to neke onako posebno bolne tačke su bile i to, veruj mi, svaka, ja sam to kuckala u svom laptopu, suze su lile i to je moralo konačno da izađe iz mene. Tako da, da, ljubavlju sam je pisala, ljubavlju koju sad puštam da onako teče. Shvatam koliko sam bila se odrekla i tad dela sebe da bi mogla da radim u takvoj ustanovi. Ima sad nekih mlađih, nek se oni sad malo bave time. Ja sam sad da budim ljude na neki drugi način. Da nekako čini mi se ipak ukrašavam ovaj svet. Ali eto, koga zanima više o vašem radu u Urgentnom centru i svim pričama, svakako da treba da kupi i da pročita knjigu Kako sam prvi put ubila čoveka, doktorke Katarine Rakete. E sada, porodične konstelacije, poredak ljubavi, order of love. Kakva je to terapeutska tehnika? Ja znam da je jako teško objasniti rečima konkretno, ali recite nam barem na kom principu počiva. I šta nam to objašnjava nama kao svakom pojedincu koji pristupi toj vrsti terapije? Vidi, pošto je rodonačelnik Nemac, a Nemci imaju te fantastične složenice, možda kada kažem na nemačkom, se to zove Familien Aufstellung. Znači, štelovanje porodice. Eto. To je terapija, to je rad gde može biti grupni, može biti individualni, gde na površinu kroz biranje, kroz slučajni odobr, znači predstavnika za razno razne teme koje se mi dogodili. Naprimjer, ti se hoćeš da dođeš, hoću da imam više novca u životu, osjećam da ulažem, ali nikako da bude dovoljno, ili mi prolazi kroz prste, ili nemam pristup novca, ili neko svoje stanje, depresija, anksioznost, šta god, osjećaj odbačenosti, odnos partnerski, odnos sa roditeljim, šta god. Postavljamo birajući predstavnike koji ne znaju o čemu se radi, ali ne znaju svoje kognicije i svog nekog referentnog sistema, ali sa nekog višeg prospekta, sa onoga što je Steiner zvao, na primjer, Akaša ili Tesla Eter ili Nebo ideja Platonova ili današnjim nazivom informacijono polje, mi praktično spuštamo informacije, dostupne su nam informacije, da ne kažem spuštamo, ali opet ima jedan šmek drugačiji nego što treba, i odigravaju pred nama naš život. Onda mi izvodimo predstavnike za sve ono čega smo mi napravljeni. Ja sam ti rekla, mi nismo samo oni, mi smo naši roditelji. I koliko god se tebi nekad činilo, ma ne, ti si sasvim drugačija kao ja, mlad, šta meni, ja sam ja, moj ego kaže, ja sam sasvim posebna. Ma mi smo naši roditelji i oni su njihovi roditelji i tako dalje. I onda vadimo predstavnike za sve te elemente i gde god
Sad ima neka četiri zakona koje Hellinger ustoličio, ali gde god je došao do poremećaja zakona, ali u suštini šta je manifestacija poremeća tih zakona, gde god je došlo do blokade u protoku praktično ljubavi čista, šta je opet pa ljubav, sposobnost da sve prihvatimo onako kako jeste, desilo se nešto kasnije kod potomaka što je izazvalo određene tegobe, manifestacije, odnose i to su te matrice po kojima mi živimo. U narodu to kažu. Kad dedovi jedu kiselo grožđe, unucima trnu zubi. Narod je znao da ima nešto, istočnjačka filozofija i mudrost kažu da su to karme, darme. Znači, pitanje je samo kako ćemo mi to reći. Ali metodom, znači, za razliku od ostalih psihoterapijskih metoda, da je sve interpersonalno, ajde kako su vam tekli školski dan, idemo u rano detinjstvo, danas imate malo prenatalne već dijagnostike, kako je, dok je, da li su bile neke traume dok smo bili u majčinoj utrobi. Ova metoda praktično zahvata i sve ono kroz što su prošli, svi oni koji su živeli pre nas, pa tamo kada nađemo uzrok, svakako danas možemo onda, znači na mestu gde se desile, to ti kao sad rana, imaš, znaju ovi hirurzi, imamo kao neki dekubitus, na primer, i sada ćemo mi malo to da skinemo. Dok ne dođemo do uzdravo, nema ništa, to će ponovo da gnoji, curi i tako dalje. Zato boli i to je na neki način, to sam shvatila onda konačno, evo, možda sad ću prvi put to da javno definisati krunac. Tako ja posledoh ipak hirurg, samo hirurg za dušu. A od takvih nema mnogo. Pa, i to treba umeti. Treba i mislim ima sve veći broj ljudi, kako da ti kažem, koji počinje da posmatra život na ovaj način i to je tako divan kontrateg za sve ono što nas stiže s druge strane i to je taj život dualnosti koji je prelep i koji čini da se mi zapravo danas igramo u tom svetu između dva pola. Doktorka, znam da vam je bilo teško da ovo ukratko objasnite, ali sada moram da vam se zahvalim što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Zaista mi je bila velika čast i zadovoljstvo da razgovaramo. Ja imam još mnogo pitanja za vas i iz privatnog života znam da ljude i tekako zanimaju porodične konstelacije, ali se plaše da probaju i da pitaju. Evo da im barem ovom prilikom približimo nešto i nekad se makar jedan odvaži da pokuša i da proba da radi na sebi i jedan po jedan biće to jedna velika grupa novih ljudi. Tako je. Hvala ti mnogo i na pozivu za gostovanje i na prilici da nešto ljudima kažemo svemu ovom. Hvala vama što ste se odazvali našem pozivu i nadam se da se vidimo opet.